Pomože Bog, rode srpski pravoslavni, evo jedna kratka poruka za sve koji prate, u stvari za sve koji gledaju ove klipove, pošto pratilac ima mnogo više nego što je pregleda, i naravno poruka za one koji imaju suprotno mišljenje od ovog koje se iznosi u ovim klipovima, jeste da ne treba da se ništa sekiraju. Ovaj kanal je onako nema mnogo pregleda, neće mnogo ljudi ovo ni da vidi. Tako da ne utičemo mi ni na koga, niti nekome menjamo mišljenje. Sve je već rečeno. Ako nije na ovom kanalu, da ima preko 500 klipova, viđeno sve i sve je objašnjeno, onda ne znam gde i gde treba to još i šta kome treba još da se kaže, osim u kratkim nekim crtama, čisto je za tako malo da bi kanal živeo. Takođe, jedna interesantna poruka vezana je za mlade. Vi mladi koji dolazite, što je vaše vreme tek sada dolazi, vi treba ovo da pogledate i da razmislite dobro kako želite budućnost, kako želite da vam naša zemlja sutra izgleda. Vama može možda pomoći ovo da se informišete, da razmislite o tome, da malo uključite moždane vijuge u tom nekom smeru, a ne samo kao što svi mi radimo u cilju zadovoljstva i nekog materijalnog ispunjenja, već da razmišljamo malo šire, da razmišljamo kao duhovni ljudi, kao pravoslavci, da vodimo računa jedni od drugima, da širimo prave vrednosti i ljubav, a ne neku negativu, mržnju, zavist, samoljublje. Uvek je lako videti u drugome problem, ali najteže je sebe, ući u sebe i shvatiti svoje nedostatke i mane.